stručnih službi, tačka 6 je odluka o načinu i uslovima isporučivanja toplotne energije. Mi ne znamo šta je to i na početku sednice predsednica Skupštine je povukla tu tačku. Mislim, ako je to način, ja zaista ne znam. Niti smo dobili materijal, niti imamo uvid u to šta se krije za te tačke. Trebalo je to da prođe na glasanje, onda je povučeno. Samo to da kažem. Još jedan primer kršenja poslovnika i neke ustaljene skupštinske prakse.